Naravno, startali smo izvanredno, želimo naravno da nastavimo u tom ritmu, ali iz druge strane ekipa Zemuna je startala isto kao i mi sa 4 pobjede, tako da očekujem sigurno jedna teška utakmica, pogotovo jer oni tamo igraju, to jest ne samo tamo, igraju vam agresivnu košarku, morat ćemo se adaptirati na to, da odgovorimo još jače i da pokušamo da pobedimo, naravno da idemo na to. Radujem to što smo prethodne dva gostovanja igrali zaista sa velikom energijom, čak i većem nego u Pirotu, tako da nadamo se pobedi u svakom slučaju. Da li je takvo raspoloženje uopšte u ekipi? Naravno, veoma dobra atmosfera, zaista nikad bolje, tako da očekuje se da to pokažemo na terenu. Da li poznate rivala i šta mislite, odakle preti najveća opasnost? Pa, to je, koliko ja znam, manje više slična ekipa kao prošle godine. Oni nemaju neke pojedince sad da odskaču, igraju timsku košarku, agresivnu sa dobrom odbranom, tako da igraju brzo, tu navjerojatno preti najveća opasnost u napadu njihove tranzicije i moram odgovoriti na njihovu jako odbranu agresivnu, tako da to su mi ostali. Jednostavno vidimo da se nadigravamo sportski i vidjet ćemo. Tako je, očekujemo.